ti igraš Draga. Dobro. Scenu iz predstave. Ne, znači lik... A, dobro, ništa lakše, znači mobilni telefon. Ti igraš Ju. Kad ću slike na Instagramu. Znači, ne moram da imitiram, ja sad Dacin ton tvoju glasa, ali Daca, ono što mi gura, vidiš to lepo ovde slike. Stani ovde, stani da se slikam ovde, molim. Stani, molim te. Ovdje, daj mi da slika da pošaljem. Milena, ja ću vati park. Ajde. Da. Stani, molim te, stani. Idemo u Kladovo. Hoćemo baš onako da budemo banalni, da pevamo pesmicu o Dunavu. Koja pesma ima Dunavu? Dunave! Moj Dunave! Dunavom još... Šibaju vetrovi! Ne znam da tu je. Stigli smo. Znači dobro te glumio, Ivan? Da. Jeste, ne ti mi imate na računu. Skidam.